Velikim zalaganjem opština Inđije uspela je drastično da smanji dug koji je nasleđen u Domu zdravlja, koji je u trenutku dolaska novog rukovodstva bio jedan od najvećih dužnika u Srbiji, pored Smederevske Palanke. Naš realan dug je, onaj dug prema Feniksu, 40 miliona, imamo još, tako da realan dug naš je negde oko 60 miliona. Sve ovo stalo, dakle, kad sam ja došao, pa posle naknadno što se pojavljivali ti dugovi koji su isplivavali iz 2013. 14. tako dalje, naš dug je tad bio oko 300 miliona, sad smo ga sveli na realan dug od 60 miliona. I ostatak dugovanja biće vraćen kroz sredstva iz budžeta opštine Inđija. U trenutku preuzimanja odgovornosti za Inđijski dom zdravlja za tečenje dugu iznosu od oko 300 miliona dinara, što je negde oko 3 miliona evra. Za tri godine novo rukovodstvo uspelo je da vrati dug u iznosu od oko 2,5 miliona evra. Na ime putnih troškova zaposlenih, Dom zdravlja je takođe dugovao oko 44 miliona dinara i taj dug je vraćen. Iako su dosadašnje dugovanja vraćana u predviđenom roku, skoro svakog dana isplivavaju novi zaostali dugovi, neki stari i više od jedne decenije. Sad nam je stigla presuda pre neki dan, 56 miliona dinara, poreska uprava takođe izvršna isprava, znači u roku od 7 dana, ako nekim drugim metodama ne uspemo da sprečimo, 56 miliona dinara blokada računa, to je 500.000 evra. Za spor koji se vodi iz 2008. ili 2009. godine. I ajde sad to da pričamo. I svaki dan vam ispliva neka nova presuda i neko novo izvršenje. Iako je Dom zdravlja sada u nadležnosti pokrajine, opština Inđija će, pored vraćanja dugovanja, obnoviti i vozni park.